Svima, ja sam Irina, dobrodošli na novi video. Danas vam, ovaj video ću da nazovem... Pingvin. Ne, ovaj video ću da nazovem Volim vas hejteri. Volim vas hejteri. Da, zato što neću da pišem hejteri, mrzim vas, sad ću ja da plačem, da i brišem YouTube kanal i slično. Nego... nego, želim da vam kažem, znate uopšte video? Ne znate. Ona je Tijana. Ja sam... ovo. Da, ona je najbolja drugarica. Želim da vam poželim sreću novu godinu i Božić. Ovaj video će jako kratko da traje. Vidjet ćete u opisu zašto. Pročitajte. I 42 sekunde. I želim da vam kažem da me ne dotiče ti hejteri kojih imam 5 ukupno. Pa jeste. Pa vidi dislajkova. I hejteri kojih imam ukupno 5 i koji mi pišu, to jest moj rođeni drug, kako kaže Tijana, rođeni. Kaže, ne sviđaju mi se tvoje videe. Znate, imamo dva druga koje hejtuju Miru. Ko? Andrija i Vasilija. Andrija više ne zme, to je na početku bila. Sarma! Sad više ne zme, zašto sam mu snimila klip. Evo ovako, šta sam, htjela sam da vam kažem, da me to ne dotiče ako neko dislajkuje, piše ružne komentare i slično. Pa evo, ja sam rekla, volim vas hejteri, mislim, volim vas, ja vas sve volim. Sve vi što gledate moje videe, i ako gledate moje videe zato što vam se ne sviđa, sve vas volim, i nju volim, i da, da, i ovu lampu volim, vidite što je slatka, i ovu devojčicu volim, ona je moj najbolji prijatelj, šalim se, i volim, šalim se, ti si. I volim vas sve, tako da ne dotiče me hejteri, bre, pozdravite moji fanovi i ljubim vas. I znam da imam 66 ljudi koji mi prate, tako da... Lajkujte kalendar. Ne dotiče me i ljubim vas. Ćao! Eš ti. Strašno. Vidite što smo lepe okitili. Ne vidio se, pa uvijek. Aj, zdravo.